U toj cijeni je... S22. Uzmi jednu, ajde. Eto ti uzmi to manje. Ajde. Tvoju oče. Ajde. Ne. Neće to manje. A, on je promašio penal, da. On je promašio, pogodio prečku protiv Olimpijade. Kao, treba smo izvodim grob Zvezde Partizana. Može. Kvare sliku. Mama, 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 Samo minut da ja mogu da vidim, da imam evidenciju, lape. To je 148. Evo. E, već sam uzeo 158. Jedna, a, dobro. Čuo je on. Samo da si uzeo drži u ruci da možemo čitati. Tata i ja se imam. Ajde, dajte bok se pogledati. Evo, se javite, evo, možda krenu se javiti. Aleksa, idemo kuću.